Drage braće i sestre, u prethodna naša dva sabranja mi smo govorili o svetosti, u prvom o svetosti kao merilo duhovnog života, u drugom reč Božja u našem životu, a sada bismo mogli idemo jedan korak dalje, molitva u našem životu. Mnogi će reći, zar ima potrebe pričati o molitvi, s obzirom da mi stalno idemo u crkvu, molimo se, učestvujemo u raznim svetim tajnama, imamo svoje lične molitve, međutim, ona je na neki način jedan od načina da dostignemo ono na što nas Bog poziva. Da bismo shvatili molitvu u našem životu, potrebu njenu u našem životu, uvek se vraćamo na ono ko je čovek, ko je Bog. Onome šta je tajna čoveka i tajna Boga, otkriva se i to što se tiče molitve. Slovenska reč čelovjek i grčka reč antropos, one se nekako nadopunjuju u značenju i otkrivaju dublje o tajni čoveka. Slovenska reč se sastoji od dve reči, čelo i vijek, što s jedne strane može da se tumači kao lice koje je okrenuto ka večnosti, lice koje traži drugo lice da se susretne licem k licu. A opet, s jedne strane, čelo vijek može da znači i kao čelo i večnost, znači lice ili ličnost koja treba da je večna, koja treba da večno postoji i večno živi. Jer čovek, pošto je stvoren po liku Božjem, obrazu Božjem, a Bog je večan i čovek je na neki način prizvan, pozvan da bude večan i da bude večno okrenut licem k Bogu, licem k licu. A grčka reč anthropos sastoji se takođe od dve reči, od reči ano i tropos. Ano znači gore, iznad, a tropos znači način. Ako bi tu reč gledali u okvirima biologije, to bi bilo biće koje je uspravno. Ali ako bismo iz duhovnog ugla gledali tu reč, sagledavali tu reč antropos, onda bi trebali da vidimo u toj reči anotropos gornji način, kao jedan način života koji nije osmišljen ovim biološkim zahtevima koje vode životinje, nego svoj život treba da osmisli nečim što je božansko, nečim što je večno, nešto što je iznad, da njegov način postojanja bude višnji, bude uzvišen. Iz poimanja, da kažem, tajne čoveka, mi vidimo na neki način i značaj molitve. Čovek je stvoren kao, kako kažemo, slovesno biće. Slovenska reč slovo, stara reč slovo znači reč, znači to je biće koje ima i reč, koje ume da govori. To je biće koje u međusobnoj komunikaciji ili opštenju koristi reč. Reč kao sredstvo opštenja, kao sredstvo prenošenja znanja, istina i mnogo toga. Ali postoji jedan poseban govor kod čoveka, jedno posebno govorenje, a to je molitva. Jer molitva na neki način uvek znači našu upućenost
ka Bogu ili ka onima u kojima je Bog, to jest ka svetima. Jer Sveto pismo govori: divan je Bog u svetima svojima. Oni koji su postigli, znači, jedinstvo sa Bogom, oni, znači, oni su neodvojni od njega i samo obraćanje njima je kao i obraćanje Bogu, jer je Bog u njima. Otuda i molitva svetima. Jer Sveto pismo govori da je mnogo moćna molitva pravednika. A ti koji su sveti ljudi, to su pravednici, to su Božji ugodnici i nema moćnije molitve među ljudima od molitve svetih. Kaže se da je molitva uznošenje uma i srca ka Bogu. Molitva je jedna atmosfera u kojoj živi duša. Molitva je kretanje duše ka Bogu sa ciljem da ga dostigne i da se sjedini sa njim. To je možda jedno od najlepše formulisanih definicija molitve. Znači, da je to kretanje duše ka Bogu sa ciljem da ga dostigne i da se sjedini sa njim. Sad, postoje razne vrste molitve koje mogu biti i pravilne i nepravilne i u zavisnosti od toga da li je molitva pravilna, zavisi da li ćemo i dostići cilj, da li ćemo dostići to što ištemo u molitvi. Zamislite jednoga čoveka koji sedi u čamcu i vesla. Ali kako vesla? Može da vesla pravilno i može da vesla nepravilno. Ako vesla veslom samo sa jedne strane, tada će čamac da se vrti u krug i stalno će se vrtiti u jednom mestu i neće postići ono što hoće. A ako vesla i sa jedne strane čamca, pa sa druge strane čamca, pa sa druge, pa onda će čamac da se kreće napred ka cilju i moći će da usmerava čamac. U našoj molitvi zaista je veoma bitno da bude pravilna. I to je čitava nauka, da kažem, kod svetih otaca, kako dostići pravilnu molitvu. Mi na prvi pogled razlikujemo nekoliko vrsta molitava. Prozbena, zahvalna i proslavna. Prozbena, to je nešto prosimo, nešto ištemo, nešto tražimo od Boga. Zahvalna, kad Bogu zahvaljujemo na nečemu što nam je učinio. I proslavna, kada slavimo Boga, slavimo ga rečima za divna i slavna dela Gospodnja. Nažalost, kod palih ljudi najčešće je prisutna ta prozbena molitva gde se ište nešto od Boga. I mi zaista u ovom životu živimo, okruženi smo raznim nevoljama, stešnjeni smo raznim teškim okolnostima, osjećamo često svoju sopstvenu nemoć da sve to razrešimo i sasvim je prirodno da se molimo Bogu. Međutim, kada ištemo nešto od Boga, pitanje je šta ištemo i zašto ištemo. Često i pogrešno ištemo. Ne ištemo ono što je nama korisno, ali mislimo da nam je korisno. I o tome kaže se u Svetom pismu
neki se put čoveku čini prav, a kraj mu je put k smrti. Mnoge stvari se nama čine da su za nas prave, da je to ono što bi bilo dobro za nas, ali ne možemo u ovom palom stanju duhovno da sagledamo da li je to zaista uvek i dobro za nas. Zato je i dobro kada ištemo da kažemo, ako je to tebi Bože ugodno i ako je to, Gospode, meni korisno i spasonosno. Da u toj i kad ištemo budemo na neki način prepušteni u volji Božjoj, da On odabere ono što je bolje za nas. Međutim, često ljudi u principu najviše ištu ovozemaljske stvari. Ištu da uspeju u nekom poslu, ištu u zemaljsku sreću, zdravlje i mnoge stvari o kojima maštaju, ištu položaje raznorazne, počasti i tako dalje. A Gospod kaže da kad se molimo da ištemo prvenstveno Carstvo nebesko i pravdu Božju, a sve ostalo će nam se dodati, jer zna Bog šta nama treba pre nego što se pomolimo. Jer često se dešava da ta naša molitva bude jedno obično torbarenje, da kao da punimo torbu, ištemo ovu stvar, ištemo onu stvar, a niko njega ne ište. Zato kaže, ištite najpre Carstvo Božje i pravdu Božju, a sve ostalo će vam se dodati. Šta je to Carstvo Božje i šta je to pravda Božja? Teško je to u jednoj reči iskazati, jer i Gospod, kada govori o Carstvu Božjem, on o njemu govori u mnogim i različitim pričama. Ali u ovome kontekstu što je Gospod rekao, prvenstveno treba da shvatimo da je to da ištemo Duha Svetoga, blagodat Svetoga Duha, jer se Carstvo Božje u crkvenom shvatanju uglavnom vezivalo za silazak Duha Svetoga na nas. Kao što i kaže Gospod apostol, ima među vama neki koji neće videti smrti dok ne vide Carstvo Božje da je sišlo. I to se i desilo na Pedesetnicu, kada je Duh Sveti u vidu ognjenih jezika sišao na apostole i oni su unutra kao da su stekli Carstvo Božije. Jer ono što je odlika tog Carstva Božijeg, to je ta rajska radost, to je taj rajski mir, to je ta rajska uteha duše, to je osjećaj blizine Boga. I kada Duh Sveti strujama svojih blagodati zamiluje dušu čoveka, zamiluje srce čoveka i čovek u sebi osjeti te struje Božje blagodati i kad ih osjeti u sebi, on kao da je ušao u Carstvo Božje, to jest kao da je Carstvo Božje ušlo u njega. Jer on ne osjeća da oskudeva ni u čem što se tiče Carstva Božjega. Zato ištite Carstva Božje, znači ištite Duha Svetoga, ištite u stvari blagodat. I se kaže, zakon dade kroz Mojsija, a blagodat i istina kroz Isusa Hrista. Znači mi treba, koji smo hrišćani, da ištemo blagodat. I ona nam se daje kroz Duha Svetoga. Ali ne samo što se daje i blagodat, nego se daje i razumljenje i Duh Sveti nas nekako urazumljuje, otvara nam da prepoznamo zamke koje nam postavlja
demoni, ljudi i da na mudar način, na jedan hrišćanski način izbegnemo sve te zamke i sve to što je štetno po nas. A pravdu Božiju, kaže, ištite pravdu Božiju. Šta je to pravda Božja? Opet, ljudske reči su slabe da to objasne, ali možemo se usuditi da možda na možda jednostavniji način to kažemo. Pravda je Božja ono što u molitvi Oče naš se kaže da bude volja tvoja. Znači, najbitnije u molitvi da ištemo jeste zaista Duha Svetoga, da ištemo Božju blagodat i da bude volja Božja, da bude onako kako Bog hoće. Jer ništa savršenije na ovome svetu ne može da bude nego ono kako Bog hoće. I ova prozbena molitva o kojoj govorimo, ona na neki način nas prati stalno. Pošto smo rekli da je molitva atmosfera duše, atmosfera u kojoj živi duša, a mi živimo u ovome svetu i telesna smo još bića pored što imamo dušu, toga što imamo dušu, i moramo i da živimo, moramo i da radimo. I mi na neki način imamo želju da osjećamo prisustvo Boga stalno i kad radimo. I kad ustajemo, da osjećamo u tom danu prisustvo Božje. Zato dan i počinjemo sa molitvom. I kad jedemo, mi počinjemo jelo sa molitvom. Jer kaže se da se molitvom sve osvećuje. I to jelo koje jedemo, Bog blagosilje i osvećuje. A i kad završimo, onda ide molitva blagodarenja, zahvaljivanja. Pa krećemo da vršimo neki posao, da radimo nešto, mi se opet pomolimo Bogu. Ne moraju to svi ljudi da vide, ali bitno je da se mi barem u sebi, u tajnom čoveku srca, pomolimo Bogu. Da nas Bog urazumi, da nas Bog sačuva, da nas nauči da tvorimo volju Božju, da i sva iskušenja koje se susretnu tokom posla podnesemo na hrišćanski način. I mi smo na taj način prizvali Boga. Iako umom moramo biti vezani za taj posao koji radimo, to nam se prima, taj rad nam se prima kao molitva, zato što smo počeli sa molitvom. Počeli smo da radimo na pobožan način. Mi prizivamo Boga u naš život, u sve što činimo. I kada završimo posao, zahvaljujemo mu. Bilo da nam je sve bilo dobro, bilo da su nam bile i nevolje. Jer nama nije dato samo da verujemo u Boga, nego da i stradamo ako je to volja Božja. Jer i stradanje ima dobre osobine, kao što kaže sveti prorok, dobro mi je što stradam da se naučim naredbama Gospodnjim. Jer čovjek kada strada, on tada nije ravnodušan, pobuđen je da razmišlja i o pravdi, i o dubljem smislu života, i da razmišlja o Bogu i da se moli Bogu. Dobro mi je što stradam da se naučim naredbama Gospodnjim. Veoma je bitno u našem životu da se od malih nogu naučimo da budemo blagodarni. Da umemo da zahvalimo Bogu na svim dobrima koji nam je dao. Dakle, počinjemo sa onom prozbenom molitvom i ne možemo da je izbegnemo, zaista ištemo prvenstveno znači Duha Svetoga, blagodat Božju, u stvari ištemo Boga, ištemo da bude onako kako je On zamislio, najsavršenije, najmudrije, najbolje,
kao što neki od svetih reče, Gospode, neću ništa što je tvoje, hoću tebe. To nije molitva početnika. To je molitva nekog koji je uznapredovao u veri i u molitvi, u svim hrišćanskim vrlinama i zavoleo Boga, toliko zavoleo da kaže neću ništa što je tvoje, hoću tebe. I po rečima molitve i po onome kako ko govori molitvu, može se videti koliko je duhovno on dostigao. I treći oblik molitve je proslavna molitva ili slavoslovna, gde slavimo rečima Boga. Hvalimo ga za sve što je učinio, slavimo ga, proslavljamo ga, divimo mu se. I radujemo se što je Bog takav kakav jeste. Što je tako dobar, što je tako milostiv, što je tako pravedan, što je nepojmljivo velika ljubav. Ljubav kako mi ne možemo ni zamisliti. Osim ovih tri molitve, prozbelne, zahvalne, proslavne ili slavoslovne, postoje i lična molitva i zajednička molitva. Duboka potreba čovekova je Bog. Najprirodniji pokret čovekove duše je pokret ka Bogu. I osjeća čovjek potrebu da sa onim koga toliko mnogo voli nasamo priča. I mi u običnom životu, kada imamo neko ljudsko biće koje mnogo volimo da imaju ti momenti kada pričamo nasamo sa njim. Da nisu prisutni mnogi drugi. Da jednostavno o nekim stvarima pričamo najdubljim samo sa onim koga mnogo volimo, u koga imamo poverenja. Tako i naš osjećaj Boga nas vuče i na takvu molitvu da se sami usamljujemo i molimo Bogu. Takav primer molitve više puta je dao sam Gospod Isus Hristos kada se usamljivao na molitvu. Ponekad kaže koliko se kamenom može dobaciti. To je neko rastojanje kad se čovjek udalji od ljudi, gde nekako, iako su tu drugi ljudi blizu, ali kad je on odmako se koliko se kamenom može dobaciti, on je dobio neku autonomiju da može da se moli kao da je sam. I Gospod je se usamljivao često u tu tišinu, obično noću. Zašto noću? Zato što noći nedostaje svetlost. I nedostatak svetlosti s jedne strane nam pomaže da nam ništa drugo ne odvlači pažnju, da bi molitva bila veoma jaka. I zaista ta pažnja i ta tišina i ti uslovi za molitvu su veoma potrebni. Posebno ta lična molitva je izražena u monaškom načinu života, u isihastičkom načinu života, to molitvenom tihovanju ili molčaniju kako zovu. O toj vrsti molitve, samo o njoj bi moglo da se priča čitavo jedno predavanje, jer to je nešto, kako da kažem, za one najnaprednije duhovno, za one koji su u molitvi najviše uspeli. Manastiri su na neki način atmosfera molitve. I prosto i mi kad i monaha vidimo, prosto ne možemo ga da zamislimo drugačije kao nekog molitvenog čoveka. Da mu je jedno zanimanje, najznačajnije zanimanje ta molitva. Kako lična, tako i zajednička. A zajednička molitva, ona se najviše obavlja
na bogosluženjima, iako se i mi možemo zajedno moliti i ljudi se mogu moliti u svojoj porodici i kući zajedno, što je poželjno, mogu i lično, ali za nas je veoma značajna ta zajednička molitva koja se obavlja u crkvi, koja se obavlja na sabranju vernika, hrišćana, i za jednu takvu molitvu opet nam je dao podsticaj Gospod, Isus Hristos. On je rekao, gde su 2 ili 3 sabrana u moje ime, onda sam i ja među njima. Kada zadržimo na ovome što je Gospod rekao, na tom obećanju koje nam je on obećao, da gde su 2 ili 3 sabrana u moje ime, onda sam i ja među njima. Nas to zaista veoma raduje i pobuđuje na zajedničku molitvu, da je veoma značajno u stvari dolaziti na takve molitve kao što su bogosluženja u crkvi. Jer imamo obećanje samoga Gospoda Isusa Hrista da je on sam prisutan. Jer nemoguće je Gospodu da ne ispuni ono što je obećao. I to je na neki način jedan od temelja i sabornosti crkve, da se mi i sabiramo oko svoga spasitelja, oko svoga učitelja, oko Mesije Gospoda Isusa Hrista. I to već postaje crkva. Gde su 2 ili 3 sabrana u moje ime, onda sam i ja među njima. Sad, kad govorimo o tom tajnom čoveku srca, govorimo da u tom duhovnom uzrastanju molitva ima određene nivoe, određene stepene. To je uslovljeno od stanja naše duše. Nas je Bog stvorio, kako se kaže, stvaralačkim energijama. Ali mi nismo održali dostojanstvo na koje smo prizvani i mi smo kao ljudi pali u greh i odvojili se od Boga. Ali nas Bog nije ostavio po svom čovekoljubiju i prizvao nas je da mu se vratimo. I u tom duhovnom uzrastanju postoje neka 3 duhovna stanja. To je stanje očišćenja, prosvećenja i 3. je stanje oboženja. I hajde da probamo da vidimo koja bi vrsta molitve na neki način odgovarala kojem stanju duhovnom. Onom stanju, pošto kažemo da postoji molitva i verbalna, umna i umno-srdačna. Verbalna je ona koja se obavlja rečima. Može čovek da se moli, da priča, ali da umom to i ne prati. Kaže meni jedan čovek, oče, dok ja ujutru pročitam, kaže, one molitve, kaže, ja sve isplaniram šta ću toga dana da radim. Tako da čovjek može, dok se moli, da se umom bavi, da se rečima govori Bogu, moli se, a da se umom ne bavi tim što govori, nego da se umom bavi nekim ovozemaljskim stvarima. I početnik, on se počinje da moli verbalnom molitvom. U tom početku on nailazi na mnoge poteškoće, posebno na borbu sa pomislima. Za njega je to nešto sasvim novo, jer kada čovjek počne da se bavi molitvom, on zalazi dublju veru. Za razliku od one religioznosti koja postoji sa onim rečima valja se, ne valja se, to je ona pobožnost gde čovjek hoće da ulovi neku ribu u plićaku. Ali već ozbiljno bavljenje molitvom, to je kao da sednete u čamac i da odete na dubinu i da na dubini hoćete da ulovite neku ribu. I teško je se izboriti sa pomislima. Kako? Da li početnik zaista može da izađe sam na kraj sa pomislima? Da li ima snagu
da on odbaci tako lako pomisao, iskusni sveti oci govore da ipak nema. Da on nema još uvek tu silu, da može da tako lako odbaci molitvu, ovu pomislenu molitvu, i da mu je zato potrebna pomoć Božja. Znači, u navali tih pomisli njemu ne preostaje ništa drugo nego da se moli Bogu, da mu pomogne da ga prođe ta najezda pomisli, da mu Bog pomogne da nauči kako da ne obraća pažnju na pomisli, kako da mu one ne odlače pažnju, jer smisao i tih pomisli jeste da odvoji od molitve, kako početnik da se oslobodi one tromosti koja ga hvata, one lenjosti na molitvi, onog nekoga stanja uninija ili duhovne čamotinje, mrzovolje, da ta molitva ne bude samo neko otaljavanje, jer mora da izvrši neko pravilo, nego da se nauči stvarno da se moli. Znači, prvi stepen molitve je verbalna molitva i ona je na neki način nešto što mi ne možemo niko da zaobiđe od nas, ali mi polako se učimo da umom svojim počinjemo da pratimo reči molitve. Reč po reč. To što govorimo, umom počinjemo da pratimo. I vremenom, kad se trudimo da uspemo da svoj koji je nemiran, koji je na neki način je stalno u pokretu, uspemo da ukrotimo, da ga usmerimo, da on prati reči molitve. Tada polako prelazimo u stanje koje se zove umna molitva. I zaista ozbiljnim jednim vežbanjem čovek može da se nauči da se umno moli. Jer u ovoj prvoj verbalnoj molitvi čoveka prati ta okamenjenost srca, ta tvrdoća. I on treba nekad duge molitve da koristi. Zato u molitveniku i postoji više tih molitava, pa se nekad čini, pa zar ovo nije stvarno mnogo. Međutim, kada čovek počne da se moli, njemu misao strašno luta. Pada mu svačega se seća što je preživao u toku dana. To je bombardovanje utiscima. Ali kako dalje čita molitve, polako od tih utisaka počinje da obraća pažnju na reči molitve i kako se bliži kraju molitvenog pravilo, njemu on primeti kako mu se srce već zagrejalo za molitvu, kako već osjeća blagodat Božiju koja deluje u srcu i onda ode smiren sa te molitve, utešen, ohrabren, ispunjen, radostan. Molitva je veština nad veštinama. Ona se uči čitav život. Kažu sveti oci, na sve se može čovjek navići i steći naviku osim na molitvu. Jer kaže, kad god stanemo da se molimo, nama se odmah usprotivi đavo. Bilo kroz mrzovolju, bilo kroz lenjost, bilo kroz sećanje na ovo, sećanje na ono. Na razne načine on pokušava čovjeka da odvrati od te molitve. I zaista je to teško steći naviku na molitvu. Postoji samo jedan način, a to je kada se stekne Božja blagodat. Znači, prva molitva je znači verbalna, pa onda kada umom naučimo da pratimo reči molitve, onda otkrivamo koji je sve smisao sadržan u tim rečima molitve. Koliko je to bogatstvo u tim rečima molitve, koliko je to duhovno iskustvo sadržano u tim rečima molitve. I počinjemo nekad i da se divimo šta je izraženo kroz tu molitvu i sasvim se drugačije počinjemo da molimo. I treća molitva je umno-srdačna molitva, kada dođe do toga da pored tolike pažnje uma na molitve, a um je carstveni deo duše, onda se sve sile duše počinju da prate to što je na što je usmeren i onda se javljaju osjećaji srca i te reči molitve koje se umom prati izgovaraju i srce počinje da prati osjećajima. I onda bude umno-srdačna
molitva. Od tih molitava koje dovode do zaista velikog duhovnog napretka, to je takozvana Isusova molitva. Ona se sastoji od reči: Gospode, Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnoga. I ono što je interesantno, molitveni tihovatelji, askete, da kažem kako ih i zovu isihaste, oni su znali da danima i danima i godinama provode u toj molitvi. Stalno im je bio zauzet molitvu. Otkuda tolika potreba u toj molitvi? Da li se može preterati u molitvi? Jer nekad ljudi kažu ne treba preteravati u pobožnosti. Da li se može u pobožnosti preterati? Ako oslušnemo prvu i najveću zapovest Božiju, vidjet ćemo da ne može. Ne da mi možemo preterati, nego mi sve što činimo je nekako malo. Zato i mnogi sveti oci koji su veliki podvižnici, velike askete, pred kraj života su nekako sa nekim strahopoštovanjem uzdisali, govorili: Gospode, još nisam uspeo da se pokajem. Još nisam uspeo da postavim početak. A iako su u stvari dostizali duhovno savršenstvo. Jer sve to što mi učinimo, koliko god da to u našim očima delovalo da je veliko, ipak možemo se zapitati, ali da li smo ispunili ono što Gospod od nas hoće u onoj prvoj i najvećoj zapovesti? Zapovesti o ljubavi prema Bogu. Kada je Gospod rekao, kada su ta Hristova usta izgovorila, kad su ga pitali koja je najveća zapovest, kušajući ga da ga optuži, da mu naprave zamku, da nešto kaže zbog čega će ga optužiti, da bi ga kaznili ti jevrejski prvosveštenici, književnici. A on kaže: ljubi Gospoda Boga svoga. Ovo je prva i najveća zapovest. Ali kaže kako? Svim srcem, svom dušom, svom mišlju, svom snagom. I kada pažljivije analiziramo ove reči, kada kaže svim umom, svim srcem, onda vidimo tu osnovu za neprestanu molitvu. Da je u stvari ta neprestana molitva možda i najlakši način da dođemo do tog duhovnog savršenstva i da dostignemo tako stanje duše da volimo Gospoda Boga našega svim srcem, svom dušom, svom mišlju, svom snagom. Jer molitva, ona u stvari zahteva celoga čoveka. Ona hoće celog čoveka, ona neće podeljenog čoveka. Ona traži, zato u stvari kažu sveti oci da kad kažu dve su molitve sigurno ugodne Bogu, to je znači molitva kada stanemo i sve ostavimo kao nešto nebitno, stali smo pred Boga, sada ništa drugo nije važno. I sledeća je ona pokajna. I ta Isusova molitva: Gospode, Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnoga. Ona je veoma kratka. I kao kratka molitva omogućava pažnju uma. Da um ne luta. Da nam drugo, jer molitve koje su dugačke mogu da nam odvuku pažnju, neka misao i da izgubimo pažnju na molitvi. Ali kratke molitve su se pokazale u iskustvu svetih otaca kao jako korisne, kratke, ali koje se ponavljaju. Da možemo da se fokusiramo na reči te molitve. Sve što je potrebno za susret čoveka sa Bogom je pokajanje i vera. I ova molitva to ima. Vera, to je ovo: Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji. Vera znači
teologija, bavljenje božanskim stvarima. I mi, kad kažemo Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, to je teologija. To je možda jedan od najkraćih simbola vere, ispovedanja vere. Mi na neki način ispovedamo veru da je on Gospod, na vlast, da je Gospod u stvari Isus Hristos, da je on Sin Božji, a samim tim prihvatamo i sve ono što je on u Evanđelju učio. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji. To je teologija, to je vera. A pokajanje, to je ono pomiluj me grešnoga. I to je ono što je potrebno, znači vera u Isusa Hrista kao Sina Božjega, Spasitelja sveta i naše pokajanje. I to je sasvim dovoljno za susret čoveka sa Bogom. Da dođe do onoga što rekao smo, očišćenja duše. Jer pazite reč pomiluj me, to nije isto što i smiluj se. Siromah stoji i prosi, pruža ruku, učini mi milost, smiluj se na mene. Ali on nema nikakvu etičku krivicu, on ište milostinju. Ali kada neko kaže pomiluj me, pomilovanje se daje prestupnicima zakona. I kada neko kaže pomiluj me grešnoga, on prihvata da je on prestupio zakon Božji, da je pogazio zakon Božji. I svi mi kad sebe ispitujemo kroz naš život, mi smo mnogo puta prestupili zakon Božji, nismo činili kako je volja Božja, nego smo činili kako je volja naša ili kako je volja đavolova. Postoje u ovoj molitvi i zastranjenja. Ne molitvi kao molitvi, nego neki koji se nepravilno mole mogu da zastrane. Jer neki su pogrešno shvatili ovu Isusovu molitvu, da je to kao neka dalekoistočna mantra, koju samo kad ponavljaš, doći ćeš do nekih uzvišenih stanja, viđenja svetlosti, anđela i tako dalje. I čovjek to ponavlja i ponavlja ko mantru neku, očekujući neka ekstatička stanja, nekakva viđenja, a to u stvari đavo i hoće. Čovjek u takvoj molitvi nema pokajanja i nema nikakvog preobražaja u njegovoj duši. I on pogrešno se moli. I onda dolazi do raznih takih stanja, nekih u duhovnom životu u crkvi, mi to zovemo prelest ili duhovna obmana. Ja sam imao priliku da susrećem dole u Hilandaru i takvih ljudi, iako ranije stvarno nisam mogao da zamislim kako neko može da padne u stanje duhovne obmane kada govori Isusu u molitvu, ali sam tad prvi put shvatio da taj u stvari ono pomiluj me grešnoga nije ni govorio kao pokajanje. Nije tražio pomilovanje. On nije shvatao smisao toga. Da pomiluj me grešnoga znači naše jedno duboko pokajanje. I ova, kaže, molitva je s jedne strane izuzetna, ali ako se na nepravilan način obavlja, ako čovjek hoće neka viđenja, a kažu sveti oci da se đavo pretvara i u svetlog anđela da bi prevario, ako je moguće, izabrane. Zato su sveti oci bili oprezni prema bilo kakvim viđenjima koje su imali. Ima jedan primer nekog svetog monaha, javio mu se stvarno anđeo, a on je bio oprezan. I rekao je ovako, ako si anđeo, nisam dostojan da te vidim. A ako si đavo, idi od mene. I bude pohvaljen od Boga za opreznost. Jer mi nikad nećemo pogrešiti ako smo oprezni, radi spasenja ako se čuvamo. I nećemo nikad biti pod osudom. Ali ne trebamo ni brzopleti da budemo, ni lakoverni i da poverujemo svakakvom viđenju. Zato kaže, ljubljeni, ispitujte duhove. Ne verujte svakom duhu, nego ispitujte duhove jesu li od Boga. Jer đavo je tako vešt da sve može da zloupotrebi. Da je vešt da navede čoveka i molitvu da zloupotrebi. I svako dobro delo
koje radi da zloupotrebi. I da čini mnoge dobra dela, ali da ga na kraju navede da sam sebe pohvali, umjesto da pohvali Boga. I opet da ga upropasti. Priča se za svetog Vasilija Velikog, da je Gospod dopustio da ga đavo kuša posle smrti. Kaže, u trenutku kada je duša se odvojila od tela i kada je krenula ka Bogu, pred sam ulazak u raj, kaže, stao je đavo i rekao je, Vasilije, pobedio si me. Mnogi bi se tome obradovali. A Vasilij je rekao, ne ja, nego Gospod. I nije pripisao sebi sve ono što se trudio, nego je sve pripisao, nego je tu pobedu i to svoje spasenje pripisao Spasitelju. Pripisao je svom Gospodu. Ne ja, nego Gospod. I molitveni tihovatelji su zaista se trudili da dostignu sva ova duhovna stanja, da dostignu očišćenje, da bi osposobili svoju dušu, sile svoje duše, za ono sledeće, to je prosvećenje. Ali da bi se očistili, ne možemo mi da se očistimo bez očistilačkih Božjih energija, koje s jedne strane deluju kroz naš podvig da ispunimo evanđelske zapovesti, kroz podvig molitve, ali i kroz svetu tajnu ispovesti, koja je nezaobilazna. Da čovjek i ispovedi svoje grehe. Zato se zove i tajna, sveta tajna ispovesti, jer u toj tajni, gde se čovjek pred sveštenikom u ispovesti otvara za Boga, deluju zaista očistilačke energije Božije, koje čoveka čiste. Bez toga nikad, dok nismo u svetoj tajni ispovesti, ne možemo na neki način imati utehu duši u pravom smislu i sigurnost da nam je oprošteno. Zato je bitno na tom putu duhovnog uzrastanja i te molitve, znači i te svete tajne. Prosvećenje nastaje zaista kada čovek već je podmak u duhovnom životu, kada se sav usredsredio na Boga i sav se trudi stalno na svakom koraku da ispuni sve što je Bogu ugodno i zaista se trudi usrdno u neprestanoj molitvi, tada se dešava da zaista dođu te posete Božije i da ga Bog oseni svojim prosvećujućim energijama. Tu su energije koje deluju na čovekov, koje na neki način tu staje ova logika koju čovek uči u ovome svetu. Tu čovek dolazi do saznanja na jedan sasvim drugačiji način, ne kao neki uzrok i posledice i tako dalje, nego prosto otkrivenjem Božijim. Imamo nekih svedočanstava kod nekih otaca, kod mnogih otaca, ali posebno imamo jednog savremenika koji je o tom pisao. Knjiga se zove Viđenje lica Božijeg ili Videti Boga kao što jeste, ima u različitim izdanjima ima različiti naslov, arhimandrita Sofronija Saharova, jednog našeg savremenika koji je bio intelektualac, bio je veoma talentovan čovek, ali se duhovno toliko uzdigao da je svojevremeno bio duhovnik nekoliko svetogorskih manastira. Ne jednog, nego više, ispovedao ih je. Ali kasnije, po nekom promislu Božjem, završio je u Englesku, u Eseksu, sva je zemlja Gospodnja, i tamo je volja Božja bila da jedan takav sveti čovek se nađe. I tek kad je imao 92 godine, tada se usudio da napiše ovu knjigu Viđenje lica Božjeg. On se toliko je bio oprezan da mu se ne pojavi neka pomisao gordosti i plašio se da na taj način ne izgubi Duha Svetoga.
Smatrao je gordost kao najgori otrov koji odgoni Boga od čoveka. I tek u svojoj 92. godini on piše: tek sada mislim da mi pohvala ljudska ne može da naudi. Znači, on kome se Bog javljao, koji je bio mnoge poučavao, bio zaista jednog duhovnog svetog života, nije se usuđivao tim najdubljim svojim viđenjima Boga da piše dok nije dostigao takvu duboku starost, kada njemu više nije ništa značilo šta čovjek kaže i što će ga neko da pohvali, kad je njegov um bio sav u Bogu, ali ipak Božja premudrost je htela da nam u ovo vreme jedan naš savremenik posvjedoči o najdubljim tajnama vere i onome što čovjek može već na zemlji da postigne. I on govori o tim stanjima kad mu se Bog javljao u svetlosti, da kaže čovjekov kao da ne radi. On sagledava, sazercava i kada dođe sebi, kaže, preispunjen je mnogim znanjima. I čudi se kako je došao do toga. Jer zna da je to delo Božje blagodati. Sad, u Svetom pismu se govori o jednoj naročito posebnoj molitvi, a to je molitva u Duhu Svetome. Kada mi umolimo, to jest i Bog, molimo se Bogu, ali opet Bog blagoizvoli, da nam pošalje Duha Svetoga i da sam Duh Sveti u nama se moli uzdisajima, kaže, neiskazani. To je nešto što se rečima ne može opisati, ali je to neki pokret u dušama ljudi i sam Duh Sveti pobuđuje čovjeka kako da se moli i uči ga kako da se moli. Takva molitva izlazi, da kažemo, na nebo. Kažu sveti oci, slušaj Boga u zapovestima njegovim, da bi tebe Bog slušao u tvojim molitvama. Zašto je toliko bitno i živeti po zapovestima? Danas se dešava da mnogi traže, dođu i kažu, oče, molite se Bogu za mene. Molite se Bogu za ovoga, molite se Bogu za onoga. Ali kada bi taj rešio da živi po zapovestima Božjim, onda bi to tek imalo smisla. Ali ako ću ja da se molim, a da on živi kako hoće, mala je tu korist. Ali ako i on hoće, i on se trudi, i mi se molimo, onda je to zaista nešto mnogo dobro. Jer kaže Gospod da onaj koji njega ljubi, koji njega voli, on će ispunjavati njegove zapovesti. A da smo njegovi učenici, znak je da se međusobno volimo, da se međusobno staramo jedni za druge. Znači, molitva je zaista povezana i sa životom po zapovestima Božjim. A to znači da primećujemo i bližnjega svoga. To znači da se ne molimo samo za sebe. U nekom delu mi se borimo da pobedimo strasti u sebi. Onda i kad dostignemo to očišćenje, nas počinje da boli, saosećamo sa onim drugim koji greši, onda se molimo i trudimo da i on dođe do očišćenja, jer nas nagoni ljubav prema bližnjem. Ta molitva jednih za drugih je veoma važna, jer se kaže molite se jedni za druge da biste ozdravili. Jer bolest je u stvari zbog grehova, da bismo se vratili u pravo zdravo stanje duše. Na Svetoj gori postoji jedan monah u isposnici Svetoga Save, Nikodim. Za njega sam čuo od jednog monaha veoma neobičnu priču. U Drugom svetskom ratu njegov otac je bio četnik, ali bio je kuvar. I desi se da njegov najbolji drug je bio partizan, i to komandir čete. I partizani zarobe četnike.
i taj njegov drug kao komandir odluči da se svi oni pobiju, da se streljaju. Ali kad je njega video, toliko se razljutio i kaže, ali tebe ću lično ja da ubijem. A ovaj mu kaže, pa ti si moj najbolji drug. Ali ovaj nije odustajao. Kaže ovaj, prijatelju, učini mi jednu stvar pre nego što me ubiješ. A ovaj kaže, šta hoćeš? Kaže, daj mi da se pomolim Bogu, pa me onda ubi. Kaže, dobro. I ovaj se sve vreme molio Bogu da Bog spase njegovog druga. Da ga izbavi od zla, da ga izbavi od propasti. I molio i onda na kraju kaže, ali, kaže, Gospode, ako me izbaviš da preživim sada, posvetit ću ti svoga sina. I ovaj partizan kaže, si završio? Kaže, jes. I on sad uzima pištolj, ali drhti ruka. Nije lako ubiti druga. I drhti, ali opali. Međutim, kako je drhtala ruka, kratka cev, metak promaši, rikošetira i njega pogodi direktno u čelo. Vidite kako kroz ljubav čovjek stiče život. Kroz ljubav se izbavlja. A kako mržnjom ne ubiješ drugoga, ubiješ sebe. I ne hteo da ubije ovoga i ubio je sebe. Interesantno, šta sad da rade, nastane zabuna među partizanima, zovu iz više jedinice pretpostavljenog, dođe taj drugi i kaže, pa ne treba sve pobiti, nego one koji nisu učestvovali u borbama treba osloboditi. I pošto ovaj bio kuvar, njega oslobode. I eto, po Božjom nekom promislom, kasnije dobije sina i eto taj postane i monah. Ovo je jedan divan primer molitve za prijatelja koji je postao neprijatelj. I on se više molio za njega nego za sebe. Njega je više žalostilo to njegovo stanje nego to što će ovaj njega ubiti. Iako je po prirodi on želeo da živi. E sad, vidite, kad kažemo ono što smo na početku rekli, da je molitva uznošenje uma i srca ka Bogu, da je molitva kretanje duše ka Bogu sa ciljem da ga dostigne i da se sjedini sa njim. Tu trebamo da shvatimo kako ćemo to njega dostići i kako ćemo se njega sjediniti sa njim. Gde se to mi pružamo ka Bogu, a gde se to Bog pruža ka nama i gde se dešava to sjedinjenje i taj susret. U molitvi mi se pružamo ka Bogu. A u svetim tajnama, u bogosluženju, Bog se pruža ka nama. I zato, u stvari, ta molitva ne može mimo ići sve te tajne i sve to pričešće. Velika je moć molitve, njom se čine i čuda i njom se čine i svešteno dejstva. I sve te tajne savršavaju se molitvom. Sad neko će reći, a možda je sveštenik odlutao umom, možda on baš ne prati one reči, one molitve koje trebaju, pa da li će sad da se sve to ispuni i izvrši što se govori na molitvi. I zaista može on, kao i svaki čovjek, može da mu odluta i može da ne prati umom sve baš molitve, ali sveti oci su dali odgovor. Crkva je sveta, jedna, sveta i saborna. Bitno je da je sveštenik pravilno rukopoložen, da je posvećen, da ima apostolsko prvenstvo, znači blagodat,
a da se sve te tajne i da pravilno izvršavate radnje sveštene, a da se samo osvećenje dešava ne prosto na njegove molitve, nego na molitve cele crkve. I cela crkva se moli. Iako imamo posvećenog sveštenika pravilno, iako se obred obavlja otprilike kako treba, nema sumnje. Tajna se ispunjava, tajne se izvršava. Znači, sve te tajne se isto izvršavaju molitvama, mi se molimo i Bog se prema nama tu, da kažem, pruža, jer On daje blagodat i osvećuje i osvećenje i na neki način sva ta molitva kao naše pružanje ka Bogu treba da bude, da kruna toga bude u onom sjedinjenju, u pričešću sa samim Gospodom našim Isusom Hristom, jer On kaže, zašto je bitna ta sveta tajna, da niko ne dolazi Otcu osim kroz njega. Ja sam put, istina i život i niko ne dolazi Otcu osim kroz mene. I mi težimo da se sjedinjemo sa njim. I mi se molitvom pripremamo, i molitvom, i postom, i evanđelskim životom, i svim svetim vrlinama, pripremamo se za taj susret svetotajinski, gde ćemo ga i primiti u sebe, gde ćemo postati kost od kosti Hristove, meso od mesa Hristove, krv od krvi Hristove, i gde će poznati, gde će nas Bog Otac poznati kao svoje sinove po tom telu i krvlju Hristovom nama i po toj blagodati Božjoj koja je u telu i krvi Hristovoj. A onoj što ne rekoh, znači rekao sam o očišćenju, prosvećenju i oboženju, to je jedno posebno stanje gde čovjek na neki način pun Duha Svetoga, gde prestaje ova molitva na ovakav način rečima na kakav smo mi navikli i ona poprima jedan mnogo drugačiji oblik u Duhu Svetome. To je ta blagodatna molitva, to je jedno stanje gde je čovjek dostigo, da kažem, to sjedinjenje sa Bogom, ja u tebi, a ti u meni. Drago braći i sestre, ovo je nešto malo reči govoreno o molitvi, pokušao sam da obuhvatim sve bitne aspekte hrišćanske molitve, o njoj se može mnogo pričati iz mnogo uglova, ali svaki put kad pričamo, za nas je korisno da se postičemo i da molimo, da shvatimo da nikad ne možemo u pobožnosti preterati, da sve to što činimo još uvek nije ni približno blizu onome što bismo trebali, jer priziv je da zavolimo Boga svim srcem, svom dušom, svom mišlju, svom snagom, tako da i u toj zapovesti Gospodnjoj o ljubavi prema Bogu mi vidimo potrebu da koliko je potreba da se naš bavi Bogom, da naše srce bude zauzeto ljubavlju prema Bogom, znači da sve sile duše budu usmerene na njega, a u tom će nam najviše na neki način pomoći molitva, jer ona obuhvata cijelog čoveka, i i srce, i svu dušu. I molitva traži celog čoveka i zato treba da se učimo pravilnoj molitvi. U današnjoj emisiji Zbor zborila Gospoda hrišćanska imali ste priliku da čujete predavanje pod nazivom Molitva u našem životu. Besedio je jeromonah Dositej Hilandarac 3. augusta 2019. godine u okviru duhovnih večeri u manastiru Ćelije posvećenog svetom velikomučeniku Georgiju kod Lajkovca. Ostanite i dalje uz naš program.
borila gospoda Rišćanska.